vidim kak je preletela, ali nije bila pečena. Kod je krala pečena. Nije bila pečena, ali ono je, da. Više je bila skuhana nek pečena. Jedino kaj je ovaj, fakat je živahno. Ko metak. Ko za metak. Čekaj, ideš kakit? Ne, ali piš kmeta. Pa kaj ti to bilo ispod riti da ti smeta neko? Gdje ti to bilo da ti smeta? Ajde da vidimo koliko ima to ježa mjesta. Isu, pa prazno ti. Da ja ću u ovaj ruksak svoj staviti po tebe. Ajmo sve kod njega staviti. Čovječ. Imam ti jednu tabletu da se cucaš putem. Evo ćeš popit tabletu, date ne bi sučio na glavu. To bi mogli, daj. Kaj je to, tonic water? Neću, hvala. Kako ćemo gurat motorine, prazni smo ja i ti, jebote. Dobro, ja još imam kao za... A imam ga za 80 km, na 280. A viš, meni piše valjda 1,9 litara još imam. Pa to je 2 litre, pa to je dobro. 50 km. Mm. Kako mi lagan motor sad, jebote, sjećam se za njim kad sam odavde kretao. Kad me ovo... kakve kačilo, kočilo, jel? Evo i ostali smo bez goriva. U šumici. Čekamo Josipa da nam dofura kap benzina. Malo je ponestalo jukice. Čekamo buraza da nam dopelja gorivo. Malo smo se preračunali. Nadam se da će doći uskoro. Još ništa od juke. Op. A nas da ga staviš na nogicu? Evo došao Joža sa pomoći ovaj sa benzinom. Kaj si ti rekao, čips od paprike ili koji da? Da, čips od paprike i ovaj čaša vode. I sad prvo idemo na tankat meni, a onda i Toneku jer je on ostal bez benge. I on ostao isto? Pa da. Pa zato te čeka tam. No dobro, nema veze, na to će u meni njemu ostavi. Koliko si uzao? Pa no, pola litre njemu ili litra meni, litra njemu i bok. Evo, tankamo šveps. Sva sreća pa smo imali ovaj Jožu s nama. Pa ima goriva kod sebe. Inače bi bilo zajebano. Stvarno. Znači to bi dosta. Pa pola meni, pola njemu, kaj. E toga, sad ćemo vidjeti da li će zapaliti, jel da? Ako ne, onda ćemo ga gura do Zagreba. Jel to? Evo spas. Kaj? Znači kaj, ostao bez juke. Pa jebi ga. Nisi skužio kad tako? Pa nisi, pa posle sam skužio tako. Ne, mislim da buš stal prvo tu. Pa kaj tebi treba, nisam ni znal da... Pa ne, pa ja sam ono, isto na knapić. Pa mislim, mučka se, ali... A gdje sam ikad? Evo, čujem. Mi ide vesamo sad. Mučka. A? Evo, gledaj sad, lako ti je sad davat
Lako ti je sad davat gaz. Kad imaš čim. Skrenuo sam tam, mislio sam da je tam. Kako ti sad tiskat po gasu kad imaš juhe, je? Aha. Da. Meni je na tanko, sada tebi treba, jel? Viš, sad mi piše da ima 2.7 jebot. Znate, ja sam ostao bez vode. Daj malo da popijem, je. I sad je kaj, sad nam je, sad govorimo i vode imamo i sad. Pa ne puštali. Dakle, ova mala bude štucalo. Sad tonika, jel? A dobro, pol pol sad. A? Pol pol. Okej. Okay. Ajde, tankaj. Čekaj, tebi šta to smiješno? Kaj smo mi sad zgubili kad nam se od oja hladi, je? Se ja navozao već nama ovu cestu, jebate. Pa da. I čekaj, sad to kaj bomo mi hladno kod dojka, je li to tebe ne brine ništa? Ne, u 10, koliko je? U 11 je trebao, ide van. Nije, pa svaki pola sata ti ide. Pa nije to autobus da je svaki pola sata. Da. A lijepo sam rekao, za put se treba pripremiti. Ali ne. Imam, nije da nemam, ali kad već sad je išao da ne bi bilo slučajno. Tonik bite lemo. Tebi ide dizel, ali? Da. Mogu da po meni pun rezervanje. Ne treba što mi točno. E, Toni, a da on ide po još jednu litru. Se mi malo domorimo, sad ću reći. Uvijek sam želio biti heroj. Prokliti tajni agent, želio sam biti heroj ulice, bar jedan dan, i uvijek u bar jedan sam. Ti dizel? Jel ti snima kamera? Pa možeš ugasiti. I brodić nam vozi, je. Dva čovjeka. Kaj, vozači su vozači. Kaj ti reći, imate da na suncu čisto. Da. Goriva kuć kaj smo zgubili. A čekaj, ali... taman, su, taman ga je prodao, a? Da, veli dole, veli ovaj prvi cijeli prodan, veli gledaj ima 18 kila, kada je spričan 12 glava, dumo da išao zbrat, koliko je, koliko je... Jedna glava teška? Ne, koliko je prodao do sad kila, jel? Glavi ima. 1.9, taman, veli, taman, ne, kila je prodao. Ovo je drugi teški turista. Teški ste vam pravari, jel? Ja sam znam, ja imam nešto, ali dugo. Ide barka, pa snimam barku. Kada vam nije interesu, rekao je, dajte digitalni prijemnik, jer kada vam nije interesu, jel te da. A kaj digitalni prijemnik dođe 200 kuna? Ne. Aha, najam, oni ga najam, najam. 40 kuna, pa mislim, ne kužim. Pa kupit si digitalni prijemnik. Mislim, ako je običan digitalno. Običan neke, sad ima ADS, NS, ovo, sad ovdje su peške. Samo vidi se ovdje. Ejde, na istom gore.
fužinama na Dojkiću. Prva liga. Dečki, dobar tek još jednom. Dobro tek. Ko ćeš? Evo, u Omišlju smo, na plaži. Di ćemo? Tu? Pa na cugu, kaj? Pa je ovo kafić? Pa idemo se sest. Hajde. Kaj ima?